zahvaljujući Gordonu pre svega, ti svi radovi su gore bili na psihijatriji od 2000 do 2015. godine, kad sam ja počela da radim gore kao radni terapeut. To je vid okupacione radne terapije, s tim da se pacijenti na neki način okupiraju, što samim tim boravak na psihijatrijskom odelenju je, to je malo duži period, jer oni budu po mesec, dva, nekad i duže, i svo to vreme mora da se kanališe i usmeri da taj njihov rad, njihov boravak u samoj bolnici bude na neki kreativan način i ispunjen. Sad neko je više voli da slika, neko više voli da se bavi nekim drugim radovima, pošto u okviru radioterapije imamo 6 tehnika i ovo je vid sedativne tehnike. Tako da, meni je žao što su samo ovi, izloženi samo ovi radovi. Radova ima i čak i previše za nekoliko izložba. Ja se nadam da će izložba biti i više. I samo da naglasim da prošle godine je bila prodana izložba u holu bolnice, samo nisu bili ovakve vrste radova, bili su sa radne terapije i vezano za uskršnji praznik. I nadam se da će ovako da zaživi i da budu izložbe više na jednu u toku godine možda.